Evo je toplo Dolska reka. Investitor je planirao da ovde na ovom prostoru počne da radi, a da mu ovde, koliko sam razumeo ljude, bude mašinska hala. Taj prostor tu. Meni je žao što investitora nema. Ja sam planirao da se čuju obe strane, jer je to jedini mogući način za pravu informaciju. Evo je junak ovog vremena, Topludolska reka. U ovom dobu godine nivo reke je veoma mali, malo vode ima. Ovde bi trebalo da bude, koliko sam razumeo, ta mašinska hala. Ja ću pokušati da čujem i osjećam. To je zemljište na kojem je gospodin Josić trebalo ili treba da gradi mašinsku salu, halu, kako se zove. Vidjet ćemo.